Dragi naši gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u poslednju slagalicu u 108. ciklusu. Večeras ćemo saznati ko je izvanično najbolji takmičar ovog ciklusa, a za ovu divnu titulu se bore naši finalisti. Red je da ih pozdravimo kao i prethodnih večeri. Na poziciji plavog takmičara večera sa nama Miladin Sekulić. Dobro večer, Miladine. Dobro večer. Jeste skupili snage za ovu poslednju slagalicu večeras? Mora biti uvek snage. Jeste se umorili kroz takmičenje? Pa nisam nešto preterano. Volio bih da svaki dan dođem ovdje da snimam emisije. Toliko mi je zanimljivo i toliko osjećam se lepo ovdje. Relaksacija ovdje u slagalici. Da, opuštena iza. Eto kao preporuka nekim novim takmičarima možda. Tako, preporučujem svima da dođu. Ja vam želim mnogo sreće večeras, svakako. Hvala. Njegov protivnik u finalu je Boris Baćan večeras na poziciji crvenog takmičara. Dobroveče i vama. Dobroveče. Jeste dobro? Jes, naravno. Dobro, potpuno ste mirni. Pa mislim da mi noć je potrebno malo da bi se stigla ovakva prednost. Svakako jeste i kao što smo i juče konstatovali, nije nedostižno. Dakle, sve je moguće. Tako, tako, ima šest igara, vidjet ćemo kako će se na kraju završiti. Mnogo sreće večeras, Borise. Hvala. Eto, videli ste naše takmičare, sigurno ih poznajete od ranije, dakle, naše finalisti, mladi, puni znanja, pozitivni. Da vidimo kako će se večeras naći u našim igrama i idemo odmah na slagalicu. Večeras, Miladin, prvi bira slova za sastavljanje reči, pa da vidim. Izvolite. Hvala. Stop, stop. OR. Stop, stop. AE. Stop, stop. LNJ. Stop, stop. US. Stop, stop. EŽ. Stop, stop. PO. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo šta su uradili naši takmičari. Miladine? Samo pet. Šta vi kažete? 11 slova. Izvolite. Raspoloženje. Raspoloženje. Koja je bila vaša petica? Oranje. Dobro. Dakle, Boris ima reč raspoloženje od 11 slova. Raspoloženje bila i naša reč. Slede vam i poeni i dodati poeni. Moram da kažem odličan start za vas večeras. Boris, vi birate slova. Stop. Stop, stop. Evo slova. P-E. Stop, stop. R-E. Stop, stop. V-A. Stop, stop. N-J-Š. Stop, stop. E-R. Stop. O-K. Vreme. Vreme nam je isteklo. Boris, imate reč od? Samo šest slova. A vi? Takođe. Takođe. Dobro, da vas čujemo, Borise. Pevanje. Pevanje. Vaša? Krošnja. Naša reč. Ovoga puta ima 11 slova. I to je reč prekorevanje.
Prelazimo na igru Moj broj da vidimo šta kaže Miladin, koji su njegovi brojevi. Izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. Tražimo broj 35. Stop, stop. Uz pomoć brojeva 29. Stop. 3. Stop. 7. Stop. 10. Stop. I 75. Jel vam treba vreme? Ne treba. Dobro. Znači, Miladin i Boris odmah znaju kako doći do tačnog broja. Nije ni bilo teško. Miladin. 7 puta, otvorena zagrada, 3 plus 2, zatvorena zagrada. To je to. Vama 10 poena, mi smo računali na isti način. Evo nas već kod drugog dela igre. Izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. 900... Stop. 901 tražimo. Možete stop. Koristiti brojeve. Stop. 2, 9, stop. 4, 3, stop. 15 stop. I 25. Vreme. Može. Odmah može, dobro. Izbacit ćemo vreme iz ove igre kako ste krenuli. Nema dalje. I sada da čujemo Borisa. 4 puta 25 puta 9 plus 3 minus 2. To je to, sada 10 poena za vas. Mi smo računali na isti način. Bila je ovo najkraća igra Moj broj u ovom ciklusu sigurno. Idemo na treću igru, korak po korak, bit će malo duže. Evo prvo koraka za vas. Štampa je zahtevna. Miladine? Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Drugi korak glasi, mreža je neindeksirana. Dalje. Izvolite vi. Visok. Ne, idemo dalje. Bara je na paliluli. Šta kažete, Miladin? Da nije carska. Ne. Marinko. Ne, idemo na četvrti korak. Voda je mineralna. Izvolite, Miladine. Dalje. Šta vi kažete, Borise? Kisela. Ne, idemo dalje. Oktava je kontra. Miladin. Dalje. Šta kaže Boris? Dalje. Dobro, idemo dalje. Rečna dolina je klisura. Izvolite. Dalje. A vi? Dalje. Evo najlakšeg. Faza sna je REM. Miladine. Dalje. Boris. Nemam ideju. Duboka. Duboka je pojam koji smo tražili. Dobro, očigledno smo vas namučili ovom igrom korak po korak. Hajde da i objasnimo. Dakle, prvi korak, duboka štampa je zahtevna tehnika štampe. Što se tiče drugog koraka, duboka mreža na internetu nije indeksirana od strane pretraživača. Treći korak, duboka bara u opštini Palilula u Beogradu. Četvrti, duboka mineralna voda. Peti, duboka oktava ili kontra. Šesti, duboka rečna dolina klisura. I sedmi, duboka faza sna REM. Ja se nadam da neću morati da čitam objašnjenje u drugom delu igre, nego da ćete odmah pogoditi. Boris, prvi korak za vas glasi. Evo prvo koraka za Borisa. Ima svoju vrstu simetrije. Borise? Osa. Ne, Miladine. Dalje. Idemo dalje. Može da bude kompleksna. Borise? Dalje. Šta kaže Miladin?
Ravan. Pa jeste, 21 poen za vas, Miladine. Jeste probali, bilo je delotvorno. Da otkrijemo ostale korake. Beta je proteinska struktura, aluvijalna je pored reke, bez prvog slova postaje naprava za tucanje bibera, odnosno avan. Njena nauka je planimetrija i najlakši korak u ovoj igri glasi određuje tri nekolinarne tačke, ravan. I došlo je vreme da odigramo skočka. Izvolite. Hvala. Karo, karo, zvezda, zvezda. Da vidimo. Jedan pogođen. Karo i 3 herca. 2 pogođene, jedan nije na mestu. Pik, karo, herc, pik. Jedan pogođen nije na mestu. Herc, herc, zvezda, skočko. Svi su tu, samo nisu na mestima. Herc, herc, skočko, zvezda. Da vidimo da li je ovo kombinacija koju mi tražimo. Da, odlično. Poeni za vas, Miladine. I bori se na vas i red da zaigrate skočka. Izvolite. Hvala. Karo, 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 zvezda. 3 karo, zvezda. 3 pogođene, jedan nije na mestu. Karo, karo, pik, karo. Da vidimo. Ništa. Pik, karo. Da vidimo. 2 pogođena. Karo, karo, zvezda, tref. 3 pogođena. Karo, karo, zvezda, skočko. 3 pogođena i dalje. Karo, karo, zvezda, herc. To je to. I vama poeni bori se u igri skočko. Evo i naše 5. Igre za večeras, igre ko zna zna, a večeras počinjemo ovim pitanjem. Na što znači na čemu, radi čega ili usled čega? Šta kažete, Borise? Usled čega. Ne. Tačan odgovor je radi čega. Idemo na drugo pitanje. Borodinov knez Igor. Kako se zove knez iz opere Isidora Bajića? Zove se Ivo. A opera se zove knez Ivo od Semberije. Idemo na treće pitanje za večeras. Kako se zove hemijsko jedinjenje čiji su najčešći oblici krečnjak, kreda i mermer? Izvolite. Karbonat. Karbonati. Nažalost, ne možemo priznati, to nije pun naziv jedinjenja koji smo tražili. Tačan odgovor je kalcijum karbonat. Idemo na naredno pitanje. Koliko je zadataka po naredbi kralja Euristeja izvršio Herkul da bi zaslužio mesto na Olimpu? Ovo zna Miladin. 12. 12 je tačno. Pitanje broj 5 za večeras glasi. Koja je biljka stigavši iz Afrike u Evropu nazvana arapskim vinom? Tačan odgovor je kafa. Evo 6. U kojoj je evropskoj državi 12 godina dan imao 10 sati, a sad 100 decimalnih minuta? To se dešavalo u Francuskoj od 1793. do 1805. godine. Evo odmah 7. pitanja. Kako se zove dama s kamelijama u istoimenom delu Aleksandra Dime? Tačan odgovor je Margarita Gotje. Evo 8. U kom filmu Zoran Radmilović igra nastavnika opšte tehničkog obrazovanja? Tačan odgovor je Majstori, majstori. Evo 9. Najveća tropska kišna šuma na svetu je... Izvolite. Amazon. Tako je. Idemo na poslednje pitanje za večeras i to iz oblasti sporta.
Koliko je puta vaterpolo reprezentacija Socijalističke federativne republike Jugoslavije bila svetski prvak? Šta kažete? Jednom. A šta vi kažete? Da nije tri puta. Nije dva puta. U Madridu 86. i u Pertu 91. Ja mislim da su se naši finalisti štedili za poslednju igru, pošto su uvek odlični u asocijacijama. Miladine, vi počinjete. Vidjet ću. G4. G4. Oliver. Twist po G. Ne. Borise. G3. Lord Protector. Dalje. Ko je vaš? V4. V4. Komuna. Da nije pod G, Cromwell. Jeste. Pod V, konačno. Dalje. Ko je vaše? V3. V3, Montmartre. Komuna, Montmartre. Francuska pod V. Ne. B4. B4, Brod. Da nije pod V, crkva. Ne. V2. Svetlost. Dalje. Miladine. B3. B3, oltar, oltar, brod. Dalje. Ko je vaše? A4. Djeva Marija. Pod B crkva. Pod B je crkva. V, A, konačno. Dalje, dalje. A3. Trojeručica. Bogorodica. Pod... Bogorodica, tako je. Bogorodica, crkva, Cromwell. Da nije konačno uspenje. Ne. V1. Ostalo još jedno polje, upravo V1. Grad. Grad, svetlost. Montmartre, komuna. Pariz pod V. Pariz, tako je. A konačno? Notre Dame. Ne. Da nije Victor Hugo. Jeste. To je naše konačno rješenje. Odlično, Miladine. Bogorodičina crkva u Parizu i Cromwell su dela znamenitog francuskog književnika Viktora Hugoa. Brzo prelazimo na drugu asocijaciju. Počinje Boris, izvolite. Aha. A4. Polje A4, observatorija. Čile pod A. Ne. A3. Teleskop. Astronomija. Astronomija. Tako je, a konačno? Da nije Kopernik. Jeste. Pa fenomenalno, Miladine. Jeste, to je naše konačno rešenje. Dakle, Nikola Kopernik. A evo i objašnjenja. Nikola Kopernik je tvorac astronomskog sistema, čiji je centar Sunce. Izraz kopernikanski obrt označava revolucionarnu promenu. Dakle, pretpostavljali ste ko će pobediti, ali evo konačnog rezultata. 386 poena Miladin, 247 poena Boris. Dakle, zvanično Miladin je najbolji takmičar ovog ciklusa. Miladine, sve čestitke, ste zadovoljni? Jesam, zadovoljan sam konačnim ishodom. Nisam baš zadovoljan ukupnim brojem poena, nadam se da će da bude više, ali pobjeda je pobjeda. A da ne pričamo o nezadovoljstvima sada, kad ste zaista najbolji takmičar, recite mi ko je navijao za vas? Pa, u ovom prilikom želim da pozdravim svoju devojku, porodicu, prijatelje, moje Fenikse i društvo sa Pub Kvizova, koji su me na neki način spremali za sve ovo i na neki način im dugujem ovaj uspeh. Divno, Miladine, ali moram da čestitam i Borisu. Drugo mesto u slagalici, veliki, veliki uspeh. Ko je za vas navijao? Pa, za mene je navijala moja porodica. Andreja Tina, naravno na prvom mestu. Moja supruga Kristina. Najverniji navijači. Najverniji navijači, naravno. Moja sestra, njena porodica, roditelji, prijatelji. I mnogo drugih ljudi čije ste srce osvojili tokom ovog ciklusa. Eto, znamo ko je prvi, ko je drugi. Hajde sada još jedan put da vidimo koliko su danas poena osvojili. I za to vreme će nam se u studiju pridružiti najboljih 8 takmičara. I evo još jedan ciklus TV Slagalice je završen i zaista velika čast zato što su sa nama u studiju naši takmičari, dakle zaista najbolji takmičari, tu su naravno i Boris i Miladin. Vi do sada niste dobili od Vulkan izdavaštva ove knjige zato što ste stalno pobeđivali naravno, ali dobijate sada. Vulkan izdavaštvo, Put oko sveta, ali to nisu jedine nagrade koje ste dobili, zaslužili ste mnogo više. Ali za sada hajde da počnemo od 8. mesta.
Miroslav Vukov, Dimitrije Petrović, Dragan Brzaković i Ljubiša Bojađija plasirali su se na 8., 7., 6., odnosno 5. mesto i osvojili su po 20.000 dinara i po voucher Tehnomanije je vredan 24.000 dinara. Na 4. mesto je Nikola Smiljanić, kome pripadaju voucher Tehnomanije vredan 30.000 dinara i novčana nagrada od 40.000 dinara. Dimitrije, šta ste dobili? Da vidimo. Novčana nagrada od 50.000 dinara, voucher Tehnomanije na iznos od 42.000 dinara i šestodnevno putovanje za dve osobe u San Marino. Nagrade su za našeg Dimitrija Spasića, najmlađeg takmičara ovde. Vicešampion Boris Baćan osvojio je voucher Tehnomanije vredan 72.000 dinara, novčanu nagradu od 80.000 dinara i petodnevno putovanje za dve osobe u Rim. Borise, izvolite i čestitam. Hvala. I naš pobednik, 108. ciklusa kviza TV Slagalice je, kao što znamo, Miladin Sekulić i on je dobio 120.000 dinara vredan voucher Tehnomanije, novčana nagrada od 200.000 dinara i četvorodnevno putovanje za dve osobe u Barcelonu. Hvala. Samo da pitam, Borise, koga ćete voditi u Rim? Pa suprugu, naravno. Pa to se podrazumeva, naravno. Koga ćete voditi u Barcelonu? Vidit ćemo, ima par kandidata. A tako, još niste odlučili, ima vremena. Zadovoljni ste nagradama? Zadovoljni, naravno. Vi? Također. Dobro. Bila nam je velika čast što ste baš vi takmičari u 108. ciklusu. Poštovani gledaoci, od sutra se družimo u novom 109. ciklusu. Budite svako veče uz najgledaniji kviz na ovim prostorima. TV Slagalicu. Sve najbolje, prijetno.